U prvi razred upisuju se deca rođena od 1. marta 2011. do 28. februara 2012. godine. Oko 80 roditelja podnelo je zahtev za upis dece u osnovnu školu Vuk Karadžić. Imamo negde 380-390 polaznika u prvi razred. Nešto je manje nego prošle godine, ali nadam se da ćemo mi upisati dovoljan broj učenika da se ništa neće bitno promeniti u sastavu odelenja i broju nastavnika. Ova škola dobila je oznaku e-twinning škola za 2018-2019. godinu. Dobitnik je i prestižne godišnje evropske nagrade za projekat Svi govorimo istim jezikom. Jedna je od 12 nagrađenih na nivou Evrope i jedina nagrađena iz Srbije. To je jedno priznanje koje ukazuje na jedan savremen rad, na praćenje savremenih trendova u obrazovanju, onda poznavanja dece sa decom ostalih zemalja, razmena mišljenja među nastavnicima, neko bezbednost u internetu i niz drugih aktivnosti. Meni je drago da smo mi jedna od 19 škola iz Srbije koje su dobile to priznanje. To je jedno priznanje za naš rad. Učenici ove škole i njihovi nastavnici učestvovaće u akciji pošumljavanja Sarlaha. Akciju organizuju Šumsko gazdinstvo i Pokret Gorana Pirot povodom Dana planete 22. aprila. Istog dana u školi Vuk Karadžić biće obeležen i Dan Ćirilice.